Zgode i nezgode malene lutkice Line. Lutkica Lina i Valentinovo. Lutkica Lina je promatrala majmunčića Tagua koji se probudio poprilično nervozan. Hodao je po dnevnom boravku naprijed, nazad, lijevo, desno. Tada ga je lutkica Lina upitala: Tagu, jesi li dobro? Izgledaš mi uznemireno. Tagu je pogledao lutkicu Linu i zbunjeno rekao: O, lutkice, da znaš da jesam, jako sam nervozan i zbunjen. Danas je Valentinovo, znaš, lutkice? Lutkica Lina je zbunjeno gledala pa rekla: Valentinovo? O, ne, nemoj mi reći. Jel to nešto strašno? Zato si tako uznemiren, zar ne? O, bolje da se ja sakrijem u sobu dok Valentinovo ne prođe. Sigurnije je. Slažeš se? Majmunčić Tagu se slatko nasmijao i rekao: Joj, lutkice, moja mala, ne, Valentinovo nije ništa strašno. Od toga se ne trebaš skrivati. To je predivan dan na koji osobi koja ti je draga pokloniš mali znak pažnje. Lutkica Lina je gledala u Tagua pa rekla: O, dobro, šteta, već sam imala dobar plan za skrivanje. Nema veze, bit će prilike. Tagu, ako je taj dan toliko lijep, zašto si nervozan? Sa svojim malim okruglim okicama lutkica Lina je gledala u Tagua koji je rekao: Pa, znaš, lutkice, imam nekoga tko mi je jako drag i pozvao sam ju danas na večeru. Kupio sam joj poklon, crvenu ružu, ali se brinem jer ne znam hoće li se to njoj svidjeti. Čak nisam siguran sviđam li se ja njoj toliko koliko se ona meni. Joj, tako sam zbunjen, a možda da odustanem? Što ti misliš o tome, lutkice? Lutkica je gledala u Tagua i rekla: Tagu, pa ne bi bilo lijepo da sada odustaneš. Imaš sve spremno, a uz to vjerujem da na Valentinovo nije lijepo nekoga odbiti, zar ne? Ti si hrabar, Tagu, sve će ispasti dobro, vidjet ćeš. Ja vjerujem u tebe i znam da ti to možeš. Tagu je zagrlio lutkicu Linu i zahvalio se. Nakon toga se veselo pripremio. Tako sređen došao je do lutkice Line i poklonio joj predivnu ružu i rekao: Ovo je za tebe, malena. A lutkica je rekla: Oj, hvala ti, Tagu, ali nije li ta ruža za nekog tebi posebnog? Tagu se ponovno nasmijao i rekao: Ne, ovu ružu sam kupio za tebe. Znaš, na Valentinovo možeš pokloniti ruže prijateljima, a ti si jedna od njih. Lutkica se nasmijala i zagrlila Tagua, koji je otišao sretan na izlazak. A lutkica je bila vesela jer je pomogla prijatelju da ne odustane.